A u nastavku emisije pričamo o jednoj izuzetno važnoj zdravstvenoj temi na koju nas svaki oktobar iznova vraća i podsjeća, jer trenutno smo u drugoj nedelji Međunarodnog meseca borbe protiv raka dojke. Rak dojke je vodeći uzrok obolevanja i umiranja od malignih bolesti u ženskoj populaciji širom sveta, a Srbija u tom pogledu, nažalost, ne zaostaje za svetom, budući da je ova bolest u našoj zemlji treći vodeći uzrok prevremene smrti kod žena između 45 do 64 godine. Međutim, kada se otkrije na vreme, rak dojke je izlečiv u preko 90% slučajeva. Ono što uliva nadu jeste činjenica da je, uprkos povećenom broju obolelih, stopa smrtnosti od karcinoma dojke u Srbiji u opadanju. Sve ovo su razlozi da danas govorimo o svim aktuelnim modelima prevencije, lečenja, ali i psihofizičke podrške vezanim za rak dojke. Naše gošće su Vesna Bondžić iz ženskog centra Milica i doktorka Marija Andrić, psihoonkolog sa Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala puno što ste danas ovde sa nama da pričamo na ovu jako važnu temu. Hajde za početak pitanje za obe. Da li se prevencije protiv raka dojke i borbe protiv te opake bolesti setimo samo u oktobru ili nije tako? Ili o tome razmišljamo tokom cele godine i radimo na prevenciji i leči? Kažete vi prvo? Pa, nekad jeste bilo tako, ali danas, zahvaljujući između ostalo i medijama i raznim kampanjama koje se vode upravo sa ciljem buđenja svesti kod žena, ali i kod muškaraca da povedu računa i negde podrže svoje žene u tome da idu na kontrolne preglede, ta slika se polako menja. Tako da, oktobar jeste... To ohrabruje, to zaista zvuči ohrabrujući. Da. Koliko žena zapravo uradi samo pregled i kolika je svest danas kod žena kada je ova bolest u pitanju? Pa upravo zahvaljujući radu na širenju svesti o tome, veći je broj žena koje govore o prevenciji, znači pitaju kada šta trebaju da urade i javljaju se lekaru nego pre. Kada sam ja prolazila pre 18 godina kroz ovu priču, tada je rak dojke bio smrtna presuda. Tada o raku se ćutalo, to je bila ona bolest koju ne smeš da kažeš ni ime. I sve više žena je nekako krilo tu bolest zato što je smatralo se da je to nasledna bolest i da će njihove ćerke i takođe obolevati. Što nije tačno. Samo otprilike 10% znači slučajeva karcinoma dojke jesu znači zavisne od te genetske mutacije BRCA1, BRCA2. Ono što trebamo da napomenemo jeste da i 1% muškaraca oboli od raka dojke, tako da je, što se tiče prevencije, izuzetno važno da poznajete pre svega svoje telo, a to ćete raditi mesečno kada opipate svoje grudi i vidite koje su to promene u odnosu na prošli put. To je ono što možemo sami kod kuće da uradimo. Znači, preporučujete da jednomesečno svaka žena uradi taj pregled samostalno. Ja kažem, to su onih čarobnih 10 minuta koje spašavaju život ženi. 10 minuta dnevno, mislim, kada smo mi kao žene koje su prolazile ovaj proces lečenja i koje su se suočili sa bolešću, okupili su u ženskom centru Milica prvi put pre 15 godina, tražili smo nešto zajedničko. Sve smo bile različite. Neko je vodio ishrani ili fizičkoj aktivnosti. Druge su bile buckaste, treće su imale neku predispoziciju i tako dalje. Sve smo bile različite. Ono što nas je povezalo jeste, ja se dajem 100%, dajem se kao majka i kao žena i kao radnik i kao, mislim, drug, a nema mene nigde. I to je ono što mi mislimo na sve ostale osim na sebe i sebe nekako stavljamo na zadnje mesto. Drugi plan. Tako da ja, kada radimo edukaciju i kada širimo tu informaciju o važnosti redovnih pregleda, mi zapravo i kažemo odvojiti 10 minuta dnevno, popijte tu kafu i mislite o nekim lepim stvarima.
Pa 10 minuta po 10, dnevno možda i sat vremena za sebe navežbamo. 10 minuta mesečno traje samo pregled dojke. Tako da svaka žena 8. do 10. dan od početka ciklusa može obeležiti u kalendar i odraditi samo pregled dojke. Sasvim je jednostavan, ima i na YouTube kanalima, ima svuda. Apsolutno nikakva nauka, to je, kažem, upoznavanje svoga tela. Zakažite pregled jednom godišnji ultrazvučni za sve žene. Imamo sad i te digitalne mamografe, je li tako? Mobilne. Čini mi se da nekako žene zaziru od toga. Šta mislite da je razlog? Evo, ja bih volila i doktorku postati da čujem. Pa nema potrebe da se zazire i mislim da i nije baš nekada je bilo tako, zato što su bili analogni ti mamografi, pa je bilo to nekako bolno, odnosno zavisilo koliko pritisne tehniče. Ali nije, sada je to totalno drugačije, komfornija priča i priča koju vi, koja traje 10 minuta ukupno i gde vi spašavate sebi život. Naravno. Tako da, eto, jedan od tih doktorka mobilnih mamografa je trenutno na Kalemegdanu i on je besplatan tokom oktobra meseca. Da li se vama čini da žene i dalje zaziru od kontrole mamografom i da postoji možda neki strah? Pa nekako u našoj kulturi je i dalje zastupljena ta stigma da ako odem kod lekara sigurno će mi nešto naći. I to je nešto što u stvari strah predstavlja vodeću emociju koja blokira ženu, odnosno osobu, da ode kod svog doktora. Kada o nečemu ne pričamo i kad je nešto ne izgovaramo, onda ima i dodatno potencijal da se taj strah razvije i postane još veći. I zbog toga su važne ovakve akcije i naravno podrška medija, jer kada o tome pričamo, onda to postane i pristupačnije. Postoji stigma i dalje vrlo zastupljena vezana za maligne bolesti. To nije slučajno. To jesu bile smrtonosne bolesti i nekada se o tome zaista nije pričalo, pa čak i porodica insistirala na tome da ukoliko bi osoba se razbolela da se o tome ne priča. Međutim, mi danas imamo na stotine hiljada žena u svetu koje su se uspešno izlečile od ovih bolesti ili čak one koje žive sa malignom bolešću kao hroničnom bolešću. Da, kažu statistike da ukoliko se otkrije u najranijoj fazi, 90% slučajeva bude potpuno izlečen. Jeste i to su vrlo optimistički podaci. Naravno, samo saznanje na dijagnozu ove bolesti predstavlja jedan veliki šok i atak na psihološki status osobe, gde pacijenti kažu da se osjećaju kao da se zaista to ne dešava njima, prolaze određene faze i reakcije koje mogu biti vrlo neprijatne i bolne, ali postoji taj put gde je u stvari cilj da kroz to lečenje upravo uz pomoć stručnjaka, ja sad pričam strane struke, koji se bave psihonkologijom i psihosocijalnom podrškom, prođu na najbolji mogući način. I to je danas zaista dostupno i ta slika se jako promenila. E, upravo kad smo kod promenjene slike, poslednjih par godina se smanjila i stopa mortaliteta, između ostalog, blago, da kažemo, ali opet 10% jeste jedan značajan podatak, da tako kažemo. Šta je tu glavni uzrok? Da li je upravo ova prevencija o kojoj pričamo, preventivni pregledi, ili baš i svest ljudi da treba da obrate pažnju na svoje telo? Što se tiče prevencije, što se tiče skrininga, kako organizovanog, tako i ovog drugog, oportunog skrininga, tu tek treba da se radi, treba dosta da se radi. Izuzetno mali procenat je pokrivenosti skrininga. Potrebno je da bi se osetila neka promjena i smanjila smrtnost, trebalo bi 70% da bude pokriveno skriningu u Srbiji. Ja se nadam, evo sada smo dobili smo aparate, ono što znam jeste da se radi na tome da se organizacija skrininga uradi bolja i dostupnija da bude ženama. Ministarstvo zdravlja trenutno i promoviše preventivne preglede. Kaže da se trenutno skrin sprovodi u 40 opština.
širom zemlje? Pa u 40 opština, ali ovaj procenat je mali. I ono što mi znamo sa terena, pošto imamo informacije i povezani smo kao udruženje pacijenata, jeste da dosta žena nije pozivano na screening, nije dobilo informacije, odnosno pozive. To normalno sve je organizovano kako treba, ali negde ipak koči. Tako da mislim da tu treba tek da se radi. Ono što moram pohvaliti jeste Republički fond za zdravstveno osiguranje koji je omogućio, znači odgovorio na sve naše inicijative kojima smo tražili terapije za pokrivenost lečenja žena, naročito one sa trostruko negativnim karcinomom koje apsolutno nisu imali uopšte ni u svetu terapiju u kojom se to lečilo do skoro i izuzetno brzo imunoterapija stigla u Srbiju i danas imamo gotovo sve terapije. Naravno, trebalo bi da taj kontinuitet se nastavi. Ono što mi kao udruženje radimo jeste da radimo na tome da se konačno izvrši ta decentralizacija, da žene ne prelaze po 200 km da bi podigle jednu kutiju leka u tercijalnoj ustanovi ili dobili subkutanu terapiju. I ja znam da su pozitivno mišljenje i od strane Ministarstva zdravlja prema toj inicijativi Republičkog fonda i čekamo sada nešto da u tom pravilniku, eto, izmeni se i ja se nadam da će to biti brzo, zato što kvalitet života se ugrožava žene koja putuje toliko dugo, vraća se i tako dalje i finansijski i ostalo. Tako da imamo dosta raditi i ja sam izuzetno zadovoljna i na toj komunikaciji i sa ministrom Lončarom koju smo imali i nadam se da ćemo nastaviti tu saradnju i da će udruženja pacijenata imati svoje mesto u državnim institucijama gde se odlučuje i o skriningu, gde se odlučuje i o lečenju zato što se nas tiče. Da. Ja bih samo, doktorka, i vas za kraj da pitam. Vesna je pomenula terapije. Kakve su terapije danas dostupne i da li možda mislite da ta starosna granica za skrining treba da bude ispod 45 godina. S obzirom da imamo po nekim novim statistikama i da informacije da oboljevaju dosta i žene koje su od 40 godina pa na gore. Da, mi imamo sve veći broj mladih osoba, mladih žena koje oboljevaju i naravno da je dobro da se i mlade žene kontrolišu. Mislim da ono što jeste važno jeste ta edukacija javnosti, jer vi imate i dostupan skrining, ali ono čemu pričamo jeste da se upravo taj neki tabu razbije i da se žene odazivaju skriningu. Znači da ne bude upravo to plašim se da mi nešto nađu, pa samim tim potiskujemo onda taj deo da jednostavno to ne može da se desi meni. To može da se desi svakome i zato se iz ove bolesti zovu podmukle bolesti, baš zato što daju simptome tek u nekim kasnijim fazama. I uloga svih nas jeste da podstaknemo žene, jer zaista rak je izlečiv i to su kampanje koje se danas vode kada se otkrije na vreme. Hvala vam puno što ste bile naša današnja gošća.